Ja morate mislim se da meni... prijaviti, ali prijavite se. A mogu li ja da nastaje ovako? Lepo mi je kada piše 2 minuta, 32, 33, dođem do 5 minuta ako može poštovana predsednica. Ne može, morate ponovo. Da se isključi pa ponovo. Tako. Ajde. Ajde. Odlično. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, uvaženi ministre Vujović i poštovane gošće iz ministarstva, ovaj amandman je poslednji amandman koji smo na ovaj predlog zakona podneli narodni poslanik Zoran Živković i ja. I hteo bih onda ovom prilikom da podsetim i narodne poslanike i ministra Vujovića da postoje dve stvari koje će, ja mislim, glasanjem za ovaj predlog zakona da se provuku kao loše stvari u našem zakonodavnom radu. Jedna loša stvar tiče se osnaživanja, poštovana predsednice, diskrecionih prava nadležnog ministra. Danas je to ministar Vujović, sutra će da bude neko drugi, ali kogod da je, mi ovako apstraktno razmišljamo, tumačimo, ne treba to da postoji. I ministar se sada povodom drugog našeg argumenta poziva na evropsku praksu, a kada se mi povodom ovog argumenta pozovemo na evropsku praksu, onda ministar to ne uvažava. I drugi naš argument tiče se sprečavanja zloupotreba, odnosno s takvog delanja da ne remetimo, da ne pogoršavamo ono što je poslovno okruženje ukoliko nam cilj zaista jesu reforme. Moj je utisak, poštovana predsednice Narodne skupštine, da su se narodni poslanice Srpske napredne stranke malo umorili u ovoj raspravi. Poslaniče, ajmo o amandmanu. Naravno, ovo je poštovana predsednica o amandmanu. To je moje zapažanje povodom amandmanske rasprave. Da smo imali jednu živu raspravu, kao što je i red, poštovana predsednice, nakon nezakazivanja sednice, to skoro dva meseca, a sada imamo... Molim vas o amandmanu. Meni je interesantan vaš način izlaganja, ali moramo o amandmanu. Drago mi je što se ministar Vujović nije umorio, ali mu savjetujem da ne sledi etiku namera, nego znači, ministar Vujoviću. Znači, vama ne treba dve minute. Etiku odgovor, da. Rekli smo pet, poštovana predsjednica. Ne, nismo rekli pet. Hvala.